To je Bestov VIP intervju. Dneva sem s tabo na Bestu in jaz ti moram povedati, da jaz sem čakala ta dan. Čakala sem ta dan, ker v moji in tvoji družbi v tem trenutku. Boban Rajović, dobar dan, kako si? Dobar dan, dobro sam. Nisam znao da imamo ovoliko hitova, ja puno hitova imamo. Zaista, dobro sam, super sam, posebno sad kad sam vidio tebe. Jo. Sad sam baš dobro. Hvala, ja isto. 90% pevcev uspe v življenju s pomočjo večjih produkcij, ti si uspel sam. Da. Kaj je bila pri tem najtežja stvar, oziroma kaj bi ti rekel, da je bila najtežja izkušnja? Pa vidi, ja sam prije 25 godina počeo i bukvalno sam došao iz Danske, zaista onako nisam poznavao nikog u Beograd i tako dalje. To je jedna poznata priča, već su mediji puno pričali o tome. Meni je negdje drago bilo kad je pokojni Saša Popović to izjavio prije nekih 7-8 godina da je jedini pjevač na estradi uspio da napravi karijeru bez Granda i bez Pinka. Bilo je jako teško, ali jednostavno htio sam da budem svoj čovjek i tako to. Uostalom, negdje taj Grand i nije puno vjerovao u taj moj prvi album, pa nisu ni ostali. Ja sam vjerovao u to i onda sam krenuo sve sam da napravim svoju produkcijsku kuću i tako da. Možda mi je bila najteža 2003. godina. Znači, to je bilo posle 3 godine gdje sam zaista ostao bez novaca, dugovao sam puno para raznim ljudima i tako dalje i tu sam imao i ne stidim se to da kažem, ta sam i doživio neki burnout, bio onako psihički sam bio baš loše i tako dalje. Kad sam se vratio u Dansku, morao sam jednu ozbiljnu pauzu da napravim i da se malo sredim svoje misli, tako da je to možda bio taj najteži trenutak u mojoj karijeri, ta 2003. godina. To sam onda prebrodio i otišao dalje. Onda je uslijedila pjesma Provokacije, to je album Provokacije i Usne boje vina i onda se život promijenio i idemo dalje. 25 godina. 25 godina, još sam tu, još postojim, ja sam Spartanac, ne dam na sebe. Sigurno. I kad padnem ja opet ustanem, tako da nije lako zaista opstati 25 godina. Znači za tih 25 godina bilo je puno mojih kolega koji su nešto napravili, ali su brzo i nestali i tako dalje. A najteže je opstati 25 godina da si stalno prisutan i da si stalno aktuelan i da imaš hitove i tako dalje, ali eto, Bogu hvala, ja sam uspio samo zahvaljujući mojoj upornosti, mojoj vjeri i naravno ljubavi prema muzici. A ne mogu da kažem da ne kažem da su moji fanovi zaista najbolji fanovi, najbolja publika, toliko mi snage daju, toliko mi energije daju i kad god se popnem na binu presrećan sam jer je to jedna ozbiljno velika ljubav. Kad sva že pri pesmi Usne boje vina, da. Ta pesem ti je spremenila življenje. Pa jeste, ja sam tada, imao sam prije toga Piromana, Koga foliraš, Provokacija i tako dalje, međutim Usne boje vina je bila baš mega hit. I ja sam došao, mene je moj kolega Željko Samardžić u Švajcarskoj kad smo se sreli, on mi je rekao da imam super pjesme i tako dalje, ali moram da imam mega hit, a da bi dobio mega hit moram da posjetim Marinu Tucaković i onda sam ja to i uradio, zvao sam Marinu, zvao sam Romarija koji je radio melodiju i ja sam rekao Romariju, ne pitam koliko košta, samo mi napravi hit jer ti možeš da mi promijeniš život. I onda je on krenuo da radi pjesmu i prošlo je 3 mjeseca, ja sam otišao u Dansku i onda me on zvao i kaže Bobane, menjam ti život. Wow. Imam hit. I ja sam odmah, znači prvim avionom sletio u Beograd da čujem i on je onda puštao tada, imao je u svoj auto, bili su CD-ovi, onda mi je puštao pjesme neke druge, kaže da čuješ šta sam radio za Jelenu Karleušu i da čuješ šta sam radio za Sašu Matića, za ne znam koga, Seku Aleksić i tako dalje. Rekao daj pusti onu moju da ja čujem šta si radio za mene. I onda kad je pustio pjesmu i tako dalje, i ja sam odmah čuo da je mega hit i zaista mi je promijenio život. Odjednom samo ti se sve promijeni. Ja volim da kažem da je bolje imati mega hit nego dobiti 7 na loto.
Znači, kad imaš mega hit, od toga hita možeš da živiš čitav život i da uživaš u tome. A si pričakoval, da bo tuk prepoznavnosti prišlo s tem komadom? Pa vidi, ja sam prepoznao što kažeš na prve akorde, ali tada nije bio napravljen tekst, nego samo je napravljena melodija i onda je bio neki izmišljen jezik. Romario je pjevao nešto: hej, ljepotice, rumenoga snenog lica, aj saga daj, dirikadaj, nega ne nesanica, i tako dalje. Nešto izmišljao neki tekst, a onda mene se jako svidjela melodija i onda sam pozvao Marinu da uradi tekst. Međutim, kad je Marina mene pročitala taj tekst i kad je počela da pjeva u oblake, u šimšire, takva ti je moja loza, u venu ćeš ko mimoza, ko Marina, šta je ovo, kakvi ja nisam znao što znači šimšire, pa onda u venu ćeš ko mimoza. Baš mi je bio čudan tekst. Onda sam onako bio malo skeptik, nisam baš vjerovao u taj tekst, ali Marina je rekla: ne znaš ti ništa, samo pevaj i uživaj. Tako je. Da nadaljujeva, Zdravko Čolić, on ima pomembno vlogo v tvojem življenju. Da. In ti imaš eno zanimivo anegdoto, je res? Pa imam. Ja sam Zdravka Čolića upoznao još 98. godine. Ja još nisam izbacio prvi album kad je Zdravko Čolić gostovao kod nas u Kopenhagenu, Dansku. Mi smo upravili 2 koncerta gore i tad sam ga prvi put upoznao. Onda sam ja počeo da pravim svoju solo karijeru i onda sam Zdravka Čolića slučajno tek posle 10 godina opet vidio, a imao sam novinarsko pitanje. Novinar mi je poslao bio pitanja na mail, imao sam nekih 25 pitanja i otprilike su pitanja bila onako dosta provokativna neka pitanja i jedno od pitanja je bilo: ko je imao više žena, ti ili Zdravko Čolić? Okay. I ja pogledao ono pitanje i kažem njemu: ne mogu sad da ti odgovorim, moram da idem za Cirih, pa kad sletim u Cirih ja ću ti vratiti pitanja na mail. Kad sam stigao na aerodrom, tamo stoji Zdravko Čolić. Ja ga nisam vidio 12 godina. Ja ne znam da li će Zdravko Čolić da se mene sjeti. I ja se pitam sa njegovim basistom koji svira bas, i pitam se s njima, mene Čola kaže: šta je, Maco, već si se obrazio kao naš. Ja kažem: pa nisam obrazio se, nego Zdravko, ne znam da li ti mene, da li će se, kako se ne sjećam ovo, i mi krenemo malo da. Ja kažem njemu: evo, rekao, dobio sam pitanje, ko ima više žena, ti ili ja? Pa šta da odgovorim? A on kaže: pa reci da si imao ti više žena, jer to je laž i dobit ćeš odmah naslovnu stranu, jer realno je više sam ja imao žena, kaže, ali ti reci da si ti. Tako da se ja rekao: imao sam više žena od Zdravka Čolića i odmah su sve naslovne stranice bile pune. Tako da jedan odličan marketinški trik. Veliki pozdrav za Zdravka Čolića, za mene definitivno najveću muzičku legendu na našoj estradi. Na Danskem si delal 7 let kot taksist. Tako je. A se ti je kdaj zgodila kakšna bizarna stvar? Tako, neki res bizarnega? Bilo je, vidi, kad voziš taksi, zaista ima puno doživljaja. I ja sam, nedavno sam baš pričao o tome da nekad me bude sramota neke stvari da pričam, ne sramota, nego me strah da ako ispričam da ljudi neće vjerovati to, jer stvarno se dešavaju razne stvari, tako da sam imao i da bi pokušaju da mi pobjegnu, da ne plate račun. Probao sam staru baku od 80 godina, vozim staru baku od 80 godina i tamo je u Dansku bilo pravilo da moraš da staneš, da otvoriš naravno vrata i moraš da ispratiš na 4. ili na 5. sprat, ako nema lifta. Okay. Onda moraš, naravno, ruka, pa te on uzme za ruku, pa je povedeš do gore. Dobro. A ja nemam živaca, već tresem, moram sljedeću vožnju da uzmem i ja onu baku uzmem u naruče ovako i istrčim gore do 4. sprata. Ona me gleda i idemo dalje. Tako da sam svašta probao u taksi. Da. Sicer bank, že glih se pogovarjava o tvojem privatnem življenju, tvoj sin je tvoj menadžer. Kako pa to gre? A se kregata, kaj se dogaja? Vidi, moj sin je bio dugo u fudbalu, bio je fudbaler, bio je profesionalni fudbaler, čak je dosta puta i ovdje u Sloveniju, mada ovdje je samo dolazio na neke probe u neke prvoligaške klubove, igrao je u omladincima Crvene zvezde, igrao u Premier ligu u BiH, igrao u Super ligi Srbije i tako dalje, ali imao je puno povreda, nažalost ili na sreću,
i batalio je fudbal i sad je moj menadžer i moram svog sina da pohvalim, jako, jako dobro to radi. Jedino što ne valja, to je što ne mogu više neke stvari da radim. Sad je stalno pored mene. Ja, seveda. Andrijane. I moram rano da idem u krevet. Takole. Malo se naravno šalimo, moramo malo se našalimo, sve je super, zaista. Ali ne, zaista ima i mnogo više prednosti, ali Andrija je jedna ozbiljno disciplinovan i onako odgovorna lično zato što je bio u fudbalu dugo i on je sportista i on je navikao da to bude sve pod koncem i tako dalje i mi smo bukvalno promijenili uloge kao da je on otac, a ja sam sin, kao da je on meni roditelj. Ja sam malo nestašnog duha i volim svašta nešto, on zaprijeti prstom, tata ne može to. Hvala ti. Hvala vama. Hvala ker si prišel. Vem, da naši poslušalci te res te imajo radi, res te obožujejo. Nekateri so odraščali s tvojimi komadi, nekateri se nadejo v teh komadih zaradi svoje življenjske situacije in tako naprej. In hvala lepa, ker si nam dal priložnost, da te malo bolj spoznamo. Nema na čemu, je drugi put. Nadam se da sam vas prijatno iznenadio, nadam se da vam je bilo ugodno sa mnom. Fantastično. I zaista vjerujem da ćemo se baš družiti u budućem nekom periodu, sve više i više ovdje u Ljubljani, u stvari i u Sloveniji. I svako dobro vam želim i veliki poljubac za sve vaše slušateljke i veliki pozdrav za sve vaše slušalce. Voli vas Boba Rajević, slušajte Best FM, slušajte moje pjesme, uskoro nove pjesme, najbolji u Sloveniji, Best FM and Boba Rajević.